Ćao ljudi, dobrodošli u 13. epizodu Minecraft preživljavanja. Dakle, vidi krasicu, ajde da ju ubijemo. Ja sam sve stvari prenao u ovu kućicu. Ajmo prvo da ubijemo kravu. To s dijamantskim mačem. Kravo, dođi vamo, trebaš mi. A šta će mi trebaš za meso? Što sam dobio? Samo kožu i 3 nevjerojatne stvari. Ajmo malo da jedemo, ljudi. Moramo da jedemo. Može. Može. Dakle, ubili smo kravu da jedemo. I ajmo da vratimo muški mač. Čekaj, ne. Ej, ljudi. Ajmo mi da uzmemo malo neku uzmemo kost. Ljudi, pa ja mogu da sad napravim, samo mi treba šećerna trska. Šećerna trska, ona se nalazi pored vode, da? Pored vodice. Pored vode. Da, ovdje nema ništa. Ako nema tu ne bilo, ja neću ni ići. Daleko. Da li mogu? Da li je moguće ovo? Izgleda smo našli šećernu trsku, ljudi. Što neće ovo izaći? Vidjeti, sad kako sad ovo ovako. Jamo to i ajmo da bedamo. Pošto već polako pada noć, a ja ne volim da se jurim s creeperima, jer mogu da mi puknu ispred očiju i da ostanem posle slep. Ljudi, samo malo da se sjetim kako se beše prave. Šta mi da potrebno obsidijan i koliko je manata? Pa 2. Tako beš, pa da. Samo malo. Čekajte, prvo mi je potrebno. Da, list papira, koliko mi je potrebno, valjda 3. A ne potrebno. Ovako i koža ovdje. Dakle, dobili smo, ljudi, knjigu jednu koja nam je veoma potrebna i sada ovo ovdje i ovdje. Ovo ovako verovatno i knjiga ovdje. Da, to je to za čaranje. Yeah, baby. Ja, ajmo da vratimo ove glupe stvari ovdje i da lepnemo da spavamo. Jer ja pam tu šukantu. Ne šalim se. I sada ovo dometnemo negdje. A gdje ću ja to lepo dometnem? Pometnit ću ga ovdje. A treba mi laporc. Se tako zove? Laporc. Laporc. Može se kira. Može se kire za čar. Da, možem. Ne treba laporca. Ali to neću naći. Šalim se koji ga znam. Dakle, potrebno nam je sada ajmo 1K. Samo da napravim nešto za čas. Stvari. 1 sekund. Sad ću ja to začas da napravim. Da napravimo mi ne 1, nego 2. Nešto sam vidio napolje da se muva. Šta je to?
Stavimo. Opa, to si ti, pa to si ti. Šta su mi dali vrećicu sa bubama? Šalim se, to je vrećica sa... ne znam nije. Ajmo ovo da stavimo ovdje. Šta ovdje sve imamo? Drvo. Ljudi, šta sam naletao? Idemo začeti da posadimo nekoliko drveća, šta mladice hrasta. To mi reci. I znam i gdje ću da ih posadim. To ovdje. Ovdje ću ih posaditi. Šta? Koji bug? To. Ajmo još jedno ovdje. Ajmo da ih sadimo tu blizu kuće. Ovako, neka ih je sad 3. I taj zadatak smo uradili. Šalim se mi ovo. Nego, klasično preživljanje. Ej, neka zombija. Zombi apokalipsa. Ovdje imamo pesak. Ali pesak mi trenutno ne treba. Ljudi, ajmo ovamo smo pre neko epizod imali sreće, pa želim da tako i ostane. Ajmo malo da kopam. Vidi šta tu smo odmah našli. Znači, znao sam da ovaj tunel veoma nekako bogat rudama. Znači, ne mogu da poverujem da smo tako brzo našli ovo. Ali sad nam fali raport. Tako smo pa tako. Ali imamo jedan veliki problem. Vidio sam. Nismo napravili ovo. Ove, kako se zovu, ove baklje, nismo ih napravili. Ajmo, kopaj. Kopaj. Evo ga. Naš stari trubar. To puno stari trubar. Pa ne znam zašto, ali mnogo sam do sada našao ovih metala. Zašto nisam toliko našao dijamanata? Vi sada vama dosadno, pošto uglavnom Minecraft treba kopati dok se nađe ruda, a posluživati. Šta je još jedno? Vidite šta sam do sad sve uzeo. Ovo kamena. Zombi. Zombi su tu.
je bukvalno zombi. To negdje veoma blizu, ali ja ne znam gdje je. Vidimo. Gdje to je više zombi? Kako sam se plašio. Tu su negdje blizu. I nemamo ni krampa. Imamo krampa. Ljudi, pošto nemamo baklje, ajmo mi da se vratimo nazad. Našli smo 20 rudih zlata, što je super. I ovo sam samo htio da stavim ovo. Da ne propadamo više. Kako se loše. Tako. I ajmo ljudi gore. Ne. Ajmo ovo da stavimo ovdje. Ovdje mladica breza, šta će mi to? Ne veze. Jer imam ja? Ne. U stvari, ono ne trebam. Ajmo naći kućiću, da je šta tu ima, lepo ima. Jedna lepa stvar je ovo. Da vidimo, imam ovo. Imam 3 stakla. To je super. Ajmo ti. Dok ja se ne vratim. Samo jedan sekund. Sekira. Sekiraj. Ajmo tu. I ajmo jedan ovdje. Prostor. I jedan ovdje.
Svi ljudi ponovo i dakle to je bilo to za epizodu. Vidimo se, ćao!